U okviru posete Šapcu, mladi slovenački vajar Rok Bogataj će izraditi skulpturu koju će pokloniti gradu domaćinu i održati predavanje u ovdašnjoj školi primenjenih umetnosti. Za Šabac i Šapčane ima samo reči hvale. Grad je super, dobro se osjećam. Baš ste neki grad koji ima neku dobru perspektivu, ja vidim, za budućnost i ima puno snage. Mladi ljudi rade jako dobre stvari i jako dobro razmišljaju ono što je najbitnije i da kažem da nekako da ste se odlučili da sam ja došao ovdje, to vam je neka iz Slovenije i to mi to znači da ovdje u Šapcu ljudi imaju jako otvorene glave i jako lijepo razmišljaju. Kulturni centar je bio organizator gostovanja slovenačkog vajara Roka Bogataja. Ovo je prvi rezidencijalni program i prvi program takve vrste koje organizuje kulturni centar. Mi smo se nekako nadogradili na tu radionicu skulpture koju smo radili pre dve godine. Rešili smo da taj rezidencijalni program ustanovimo sa vajarima i ove godine smo pozvali gospodina Roka Bogataja iz Slovenije koji je se odazvao našem pozivu i koji će biti gost, uradit će tu skulpturu i mislim da je to jedna izuzetna saradnja sa zemljama, ne samo iz okruženja, nadamo se da će sljedeći godina kada budemo se bavili dalje tim rezidencijalnim programom, da će dolaziti umetnici iz drugih zemalja. Grad Šabac izdvaja značajna sredstva za afirmaciju kulture i kulturnih dešavanja. Mi zapravo težimo tome da na mapi Srbije budemo pozicionirani kao mesto na kom je kultura na jako visokom nivou. Ovih dana smo domaćini jednom renomiranom evropskom umetniku koji će svoj rad koji nastane u našem gradu i pokloniti Šapcu. Ja sam siguran da ćemo mi biti dobri domaćini i verujem da će se posredstvom ovog umetnika pozitivna slika o Šapcu širiti i dalje. Inače, programi ovog tipa, takozvani rezidencijalni programi, su jako aktualni u Evropi i meni je izuzetno drago da sa takvom praksom započinjemo i u Šapcu. Skulptura slovenačkog vajara Roka Bogataja biće završena krajem septembra, a početkom oktobra biće postavljena na značajno javno mesto koje će biti naknadno određeno.